Da li pratite rad Narodne skupštine i narodnih poslanika? Pratim. Slabo pratim. Pa ne gledam direktne prenose, ali platim po vestima, dnevniku. Ne. Zbog čega? Mislite da nije važno ili iz nekog drugog razloga? Mislim da je to nebitno i da nema tu ničega što bi nas interesovalo. Da li znate šta je posao narodnih poslanika? Pa, njihov posao je da predstave građane Srbije sad. Da li oni to rade ili ne i treba da zastupaju prava građana u Skupštini. Pa nešto mi se ne čini da rade nešto baš. Mislim da mnogo sporo idu ti zakoni koji treba da se donesu i procedura je spora i mnogo otežu, mnogo pitanja postavljaju, često i bez veze neka pitanja, samo da što više otežaju rad vladi i ministrima. Neki put dobro rade, neki put loše, kako kaže. Nije niko od nas zadovoljan, pitajte koga god hoćete na ulici. Oni uglavnom slušaju šta im kažu šefovi stranaka. Sve isto ti je koji i prva vlast i koji ova. Svi oni što sede tamo, znači zastupaju isključivo svoje interese preko naših leđa. Ljudi bi trebali da znaju šta njihovi predstavnici u parlamentu pričaju, koliko se zalažu za njih, na koji način predstavljaju. I tu je u stvari suština priče. Mislim, zavisno ako ste građani, onda vas građanin kao građanin ovako može generalno uopšte da vas interesuje, a za ljude koji se bave poslovima kojima se mi ovako bavimo, iz nevladinog sektora, znači koji se bavimo određenim projektima, inicijativama, jednostavno ovakva vrsta instrumenta kao što je web sajt Otvoreni parlament, praktično je alat koji možemo da redovno koristimo u poslu. Ići dalje u neko informisanje, ne vidim neki poseban razlog. Jedino ako će da se bavimo politikom pa da rušimo parlament. Nisam upoznat sa radom poslanika našeg grada. Znamo uglavnom koji su predstavnici. Neki se bore, neki samo idu na skupštinu koliko da bi primili platu. Dugo su poslanici, a ništa nisu radili. Ja mislim da to treba sve političare od 90. zameniti i mlad narod da dođe. Imamo mi mladu decu vrlo pametnu i treba da preduzmu. Međutim, deca ne idu na glasanje, neće da se angažuju i onda se to dešava. To je jedna savršena baza podataka koju možemo da koristimo, pogotovo za one delove gde se bavimo nekim javnim zagovaranjem, za one projekte javnim zagovaranjem, ako se bavimo inicijativama na lokalu, znači zaista izuzetno. Iako nije u pitanju lokalni parlament, ali su ljudi koji možemo da praktično o kojima možemo da se informišemo o onome što oni pričaju, jesu ljudi, prvenstveno i oni nas interesuju, su ljudi koji su poslanici iz Kraljeva.